Prva poslanica Korinćanima, 7. glava. O braku i devičanstvu. Što se tiče onoga o čemu ste mi pisali, dobro je za čovjeka da se ne dotiče žene, ali zbog bluda svaki neka ima svoju ženu i svaka žena svoga muža. Muž da čini svoju dužnost ženi, a isto tako i žena mužu. Žena ne raspolaže svojim telom nego muž, isto tako i muž ne raspolaže svojim telom nego žena. Ne uskraćujte se jedno drugom, sem po dogovoru za izvesno vrijeme, da se predate molitvi, a zatim da se opet sastanete, da vas Satana ne iskuša zbog vaše neuzdržljivosti. Ali ovo govorim kao dopuštenje, a ne kao zapovest. Ja pak želim da svi ljudi budu kao ja, ali svako ima svoj blagodatni dar od Boga, jedan ovako, a drugi onako. A neoženjenima i udovicama velim, dobro im je ako ostanu kao što sam i ja. Ali ako ne mogu da se uzdržavaju, neka stupe u brak, jer je bolje stupati u brak nego raspaljen patiti. Bračnim drugovima pak ne zapovedam ja, nego Gospod, da se žena ne rastavlja od muža. A u slučaju da se rastavi, neka ostane bezbračna ili da se pomiri sa svojim mužem. I muž da ne otpušta svoju ženu. A ostalima govorim ja, ne Gospod. Ako neki brat ima ženu koja ne veruje i ona pristaje da živi s njim, neka je ne otpušta. I žena koja ima muža koji ne veruje, a on pristaje da živi s njom, neka ne otpušta muža. Muž koji ne veruje, naime, posvećen je vernom ženom, i žena koja ne veruje, posvećena je bratom. Vaša deca bi inače bila nečista, a sad su sveta. Ako li se onaj koji ne veruje razdvaja, neka se rastavi, brat ili sestra, u takvim slučajima nisu vezani kao robovi, jer nas je Bog pozvao da živimo u miru. Šta znaš, najzad, ženo, da li ćeš spasti muža? Ili šta znaš, mužu, da li ćeš spasti ženu? Samo svako neka živi onako kako mu Gospod dodelio, kako ga je Bog pozvao. I tako naređujem po svim crkvama. Ako je ko pozvan kao obrezan, neka se ne gradi neobrezan. Ako je ko pozvan u neobrezanju, neka se ne obrezuje. Obrezanje je ništa i neobrezanje je ništa, nego držanje Božjih zapovesti. Svako neka ostane onakav kakav je pozvan. Jesi li pozvan kao rob? Ne brini se, nego iako možeš da postaneš slobodan, radije ostani u čemu si. Jer ko je kao rob pozvan u Gospodu, slobodnjak je Gospodnji. Tako je i pozvani slobodnjak Hristov rob. Skupo ste kupljeni, ne budite robovi ljudima. Svako, braćo, neka ostane pred Bogom u onom u čemu je pozvan. A za devojke nemam zapovesti od Gospoda, nego kazujem svoje mišljenje kao čovjek koji je doživeo blagodat Gospodnju, da bi uživao poverenje. Smatram, dakle, da je ovo dobro zbog sadašnjih nevolja, da je dobro čovjeku da tako bude. Jesi li se privezao za ženu? Ne traži razvod. Jesi li se razveo od žene? Ne traži žene. No, ako istupaš u brak, nisi pogrešio, i devojka, ako se uda, nije pogrešila, ali će takvi imati telesnu nevolju, a ja vas štedim. Nego ovo vam, braćo, poručujem, vrijeme je kratko, ubuduće i oni koji imaju žene da budu kao da ih nemaju, i koji plaču
kao da ne plaču, i koji se raduju, kao da se ne raduju, i koji kupuju, kao da ništa nemaju, i koji koriste ovaj svet, kao da ga ne iskorišćavaju, jer prolazi obličje ovoga sveta. A ja hoću da ste bezbrižni. Bezbračni brine se za ono što je gospodnje, kako je ugoditi gospodu. Ako je stupio u brak, brine se za ono što je svetsko, kako će ugoditi ženi, te je podeljen. I neudata žena i devojka brine se za ono što je gospodnje, da bude sveta i telom i duhom. Ako je stupila u brak, brine se za ono što je svetsko, kako će ugoditi mužu. Ovo pa govorim na korist vas samih, ne da vam stavim omču, nego da budete časni i da bez smetnje ustrajno služite gospodu. Misli li ko da neprilično postupa sa svojom devojkom, ako je ona zašla u godine i tako mora da bude, neka čini šta hoće, ne greši, neka stupaju u brak. Ko međutim čvrsto stoji u svom srcu i nema nužde, nego vlada svojom sopstvenom voljom, pa je ovo odlučio u svom sopstvenom srcu da sačuva svoju devojku, dobro će činiti. Tako dobro čini ko udaje svoju devojku, ali bolje će učiniti koje ne udaje. Žena je privezana dok joj muž živi, a ako joj muž umre, slobodna je da se uda za koga hoće, samo u gospodu. Ali je, po mom mišljenju, blaženije ako tako ostane. Mislim, u ostalom, da i ja imam duha Božijeg.